Saznalo se za njegove dugove, pa krenulo da divlja i histeriše. Car se žestoko posvađao sa zadrugarkom, pa je izgoreo od bisa. Filip car je ušao u konflikt sa Lijepim Mićom i Marijanom Zunić zbog zadatka. Naime, oni su imali prijedlog koji car nije hteo da prihvati i on je to protumačio kao da se njegovo mišljenje ne uvažava. Nakon toga Filip je nastavio žestoko vrijeđanje sa Marijanom. Rekao sam ti tri prijedloga, svejedno mi je kako će biti. Ništa niste uvažili, rekao je car. Sad kažeš kontra, a rekao si da je dobro. Ako ti se ne sviđa, prekini zadatak, boli me k, rekao je Mića. To je kad odaberete ko će da vodi zadatak, rekao je car. Ja ti nisam Dalila, ja ti nisam dečko, odbrusio je Mića. Zaveži tvoja usta puna s, rekao je car Marijani. Tvoja mama je sve to, pederčino mala, znaš ti samo kome si dugovao, rekla je Marijana. Šta si radila tamo gde si bila, sadila cveće, šta, zaustavi usta, rekao sam ti 100 puta, odbrusio je car. Majka ti je jeftina k, rekla je Marijana caru.